Kukuruz se u zavisnosti od hibrida već nalazi u fazi tehnološke zrelosti. Vlažnost zrna je od 25 do 35 posto, kaže savjetodavac Poljoprivredne savjetodavne stručne službe iz Pirota Srđan Vidanović. Krajem septembra kukuruz će biti za berbu. Berba u kojipu je karakteristično je to, pošto se i ona mašinski sada odvija, sve manje površine se beru ručno, Vlažna зрна требао da se kreće negde oko 20%, jer da ne bi došlo do većeg osipanja zrna. Kada se kukuruz presuši i uđe u punu zrelost, dosta se osipa zrno u priliku mašinske berbe. Kod pojedinih hibrida, ne kod svih u zavisnosti, kažem sve od uslova, ali bi trebalo ta vlažnost da bude i kasnije on ide u koš za у To je u 90. godinu. 7-8% slučaj kod nas na našem području. Kada je u pitanju berba u zrnu, vlažnost bi trebalo da bude oko 15%, kaže Vidanović. Očekujemo izuzetno visok prinos. Čak i ovde na pirotskom podnevlju koje spada u manje rodno što se tiče tih ratarskih nekih kultura, očekujemo prinos da pređe 5 tone po hektaru, prinos zrna. I sad je samo ono ko je koliko uvožio ovaj, u taj kukuruz, u, u, u džubljivo, u, znači u obradu i tu agrotehniku. Znači to je jedino ograničava prinos. Mada... Da li hibridi utiču na to? U svakom slučaju, pravilan izbor hibrida za ovo područje i sve to, ali kažem, to je sada da se odraziti na vlagu koja je FAO grupa zrenja i kad će stići za berbu, jer FAO grupa zrenja 300 i 400 ovih ranijih hibrida, oni su već tu uh, pred berbu, iako je uh, stabljika zelena, klip je zreo, to je karakteristika novih hibrida. Dani polja kukuruza biće održani naredne nedelje na oglednom polju Poljoprivredne stručne službe. Posejano je 26 hibrida, 4 semenske kuće.